Ćao. Danas još jedno bezalkoholno pivo. Pišu tonik, kažu sok, ali jeste pivo. To piše i na sajtu koje pravi ovo bezalkoholno pivo. A znate kako, zbog čega sam hteo da snimim baš ovo pivo? Zato što u filmovima, znate kada dođe neki baja, u američkim filmovima, uđe u neku kafanu, pub, kafić i kaže give me one ginger beer ili ti pivo od džumbira. Ja sam u Maxiju našao ovaj ginger beer classic od Fentimansa i ovo kaže traditional botanical ginger beer with fermented herbal extracts. Znači, tradicionalno botaničko pivo od džumbira sa fermentisanim biljnim dodacima. Inače, ovo pivo se pravi od kineskog fermentisanog, znači kineskog korena džumbira, dodaje se nakon toga ugljen dioksid gazirani i meša se sa bezalkoholnim sokom od limuna. I ova, kako se zove ta, ajde da kažemo, piva džumbira su jako dobra za mešanje koktela, dobro je staviti led, znači pa da popijete na četu. Ovo pivo može da se pije bez alkohola, da se pije i sa... Inače, pored tog kineskog korena džumbira, ima i glukozni sirup, ima sok od kruške, to je koncentrovani sok od kruške, koncentrovani sok od limuna, arome limuna i tako dalje. Znači, nema. Da uzmemo mi da probamo ovo pa da vam kažem o čemu se radi. Da vidimo da li to stvarno Amerikanci, kao... lepo miriše onako. Dosta se osjećaju te biljke. Ali ovo je klasičan onaj zvuk. Gaziranosti sok. Boja nekako vuče kao na Schweppes tonik, ali malo bleđe. Izvinjam se, bitter lemon. Znači, bitter lemon nije tonik. Onako. Jer ovaj tonik je skroz, kaže kao voda samo sa mehurićima. Ovo je onako kao bitter lemon, Schweppes bitter lemon, ali malo bleđe varijanta. Nema, znači ovde nema pene, nema ničega. Dominira, izvijem se zbog čaše, znate ono kao pivo, ja ne znam u čemu bi mogli da pijemo pivo iz koje čaše, ali dominira ta neka miris, ne džumbira, nego tih nekih biljaka, nisu to i začinska i onako, znate ono kao neke bombone, one aromatične, ono kao sa biljkama, takav neki miris ima. Da probam ja ovo, pa da vidim na što uliči. Ovo je prvi put, ovo je premijer, nikad nisam pio pivo od džumbira. Ljuto. Znači, u grlu osjećate ljutinu. Sam po sebi, kako se zove, džumbir je ljut. Osjeća se ljutina. Ne osjeća se toliko ta aroma kruške koju su oni napomenuli. Osjeća se ta, kažem, ljutina vas ovde baš imate... Ja mislim da se ovde nalazi i biber u ovom pivu. To sam pročitao. Mislim da ga ima. Ali ljutina se osjeća u grlu. Nije gaziranost, nego ljutina. Kao kada jedete neku zaljućenu hranu. Pazite, sad mi je jasno zašto on dođe muškarčina pa kaže dajte mi ovo, ginger beer. Pazite, za nekoga ko nije
onako navikao na ova pića, jednostavno može da se iznenadi na taj, pa mogu slobodno da kažem, ljut ukus. Ali pazite, rekao sam, nije to ljut ukus kao ljuta bombona. Ne, ovo je baš onaj ljut ukus koji može da napravi đumbir. Ima tu izgleda i tog dodatka bibera koji isto pravi tu, pojačava taj ljut ukus. Inače, ovo pivo, ovo bez alkohola, da kažemo ginger beer ili ti pivo đumbira, treba da se pije raslađeno. Ne da bude prehlađeno, već onako, eto, neka hladna temperatura i to je to. Znači, ovo je običan, da kažemo, klasik ginger beer, a ima i onaj ale, koja, da kažemo, njegov poznati, da kažu, brat. Ali jednostavno, ja sam našao ovaj Fentimans, kažem, prvi put sam video pivo od đumbira i morao sam da kupim. Inače, kako se zove, u Maxiju je 282 dinara ovaj 0,27 ili 275 ml. Znači, jaka cena. Inače, ovaj Fentimans postoji od 1905. godine. Znači, ima preko 100 godina tradicije. Nema tu neka sad, bog zna koliko priča vezana za ovo pivo. Ako želite nešto da probate drugačije, možete uzeti i popiti, nije klasično pivo, bez alkoholno je, ali to je to. Što se tiče narednih videa, namerno sam se obukao ovako, pošto prošli video, kada sam rekao da i Đoković osvoji zlatnu medalju, osvojili smo, pa ajde da i vaterpolisti, bit će jako teško, osvoje i oni zlato i tako da se zatvore ove olimpijske igre. Ali, na stranu to, pošto idem na odmor, jednostavno, narednih nedelju i po dana, u stvari nije nedelju i po, nego kažete 2 nedelje, neću izbacivati video, jer jednostavno nisam teo da sad ja to na silu pravim nešto, pa da čisto da bi popunio taj, ono što se kaže, četvrtak nedelja. Izbacit ću neki post, ovako neku sliku, objavu, čisto da se vidi ako naletim na neko pivo, a normalno neka piva ću, što se kaže, koje nisam do sada pio, napraviti video pa da ih, što se kaže, posle odmora, da ih izbacim pa da vidimo kako su. Inače, osim tog ukusa ljutine u grlu, tog šmeka i mirisa na te one ljute bombone, nije ljute bombone, nego one herbal, one bombone sa ukusom raznog bilja. Ovde ja ne osjećam krušku i nešto od toga. U suštini, mislim da tu neka, ajde, ja ne mogu da kažem reklama, pošto ja ovo pivo nisam ni video ovde nikada kod nas, jednostavno najverovatnije je to čisto neka marketing tamo u Americi, to. Držimo se mi ipak našeg sad, kako ja ono volim da kažem, osjetite mi zdravi, veseli, nasmijani, pijte pivo, a probajte i ovaj ginger beer, probajte ga, nije loše probati, i
jer uvek nešto novo, što ja kažem, treba probati. Ne treba imati nekih predrasuda. Ali ono najbitnija stvar je ljubite vaše najmilije. Nema ničeg bitnije. To ime živio i uzdrav sa bezalkoholnim pivom od Đumbira.